Šta učimo danas? Padeže. Joj, pa super, jedva čekam. Ćao, ti gledaš Slovicu bez puškica, a u današnjoj lekciji učimo padeže. Koliko ima padeža u srpskom jeziku? 7, naravno 7. I to su nominativ koji odgovara na pitanje ko šta, genitiv koji odgovara na pitanje koga čega, dativ koji odgovara na pitanje kome čemu, akuzativ koga šta, vokativ nema pitanje, nego je hej, instrumental s kim s čim i lokativ o kome o čemu. Ovo što stoji u zagradi su predlozi i jedini padež koji mora da ima predlog jeste lokativ. Zato nije ovde stavljena zagrada, tako da zapamti da je lokativ padež koji uvek ide uz predlog. Nominativ i vokativ nikada nemaju predlog. Prvo bi trebalo da znamo neke pojmove u vezi sa padežima da bismo mogli da učimo dalje i da rešavamo zadatke. Prvi pojam jeste imenska reč. Šta su imenske reči? Imenske reči su zapravo reči koje imaju deklinaciju, to jest menjaju se po padežima. I tu spadaju imenice, zamenice, pridevi i neki brojevi. Takođe, šta treba da znamo? Šta su nezavisni, a šta zavisni padeži? Nezavisni padeži su nominativ i vokativ. Zašto su nezavisni? Pa zato što mogu da stoje samostalno. A zavisni padeži ne mogu da stoje samostalno i to su genitiv, dativ, akuzativ, instrumental i lokativ. Ono što se najčešće greši jeste nerazlikovanje nominativa i akuzativa. U čemu je tu suština? Da znate zapravo funkciju reči u rečenici. Da nominativ ima funkciju, to jest službu subjekta ili imenskog dela predikata, a da akuzativ bez predloga ima funkciju pravog objekta. Pa hajde da vidimo primer. Marko pije mleko. Ko pije mleko? Marko, i to je subjekat. Ali pije koga šta? Pije mleko i to je pravi objekat. Dalje, šta se često greši, jeste da se ne stavljaju zapete kada je u pitanju vokativ. Evo pogledajte ovde primere. Marko, donesi mi mleko. Donesi mi mleko, Marko. Molim te, Marko, donesi mi mleko. Iako vama možda nije to, da kažem, prirodno da stavljate te zapete tu gde stoje, uvek vokativ odvajaj zapetom. Koji se još padeži mešaju? Dativ i lokativ. Zašto? Zato što imaju isti nastavak za oblik. Ali ono što je glavna razlika jeste što dativ može da ide s predlogom, ali ne mora. I to su predlozi k, ka, prema, eventualno uprkos, mada ređe se koristi, a lokativ uvek ima predlog. Evo pogledajte sada primere. Doneo sam poklon Marku. Kome čemu? Marku. Pričao sam o Marku, o kome, o čemu. Dakle, lokativ uvek ima predlog. Iako je isti nastavak za oblik, vidiš ovde, ovde imaš predlog. To je ogromna razlika između ova dva padeža, zato nemoj da ih mešaš. Šta se još često meša? Mešaju se i genitiv, i akuzativ, lokativ, dativ, ali gledaj sada ovde. Idem kući. Idem kome ili čemu? Dativ. Kod kuće sam, kod koga, kod čega. Jeste da zvuči malo čudno, ali kada promeniš imenicu kuća po padežima, po svim padežima, vidjet ćeš da se ovo kuće javlja samo u genitivu. Dalje, nalazim se u kući, u kome, u čemu, gde. To je takođe pitanje za lokativ. U kome, u čemu, dakle vidiš ovde predlog, ovde ga nema, ovde evo ga, zato je lokativ. I ulazim u koga, u šta. Znači, ulazim u koga, u šta, vidim koga, šta, kuću, akuzativ. Šta je još važno? Važno je da znaš da lokativ označava neko mirovanje, nalazim se u kući. Akuzativ može da znači neko kretanje, ulazim u kuću. Isto i dativ, neko kretanje, neki cilj, usmerenost, idem kući, idem ka kući. Genitiv takođe može da ima značenje mesta, kod kuće sam. Spomenula sam da lokativ uvek mora da ima predlog i hajdemo da vidimo koji su to predlozi koji idu uz lokativ.
U, na, o, po, pri su predlozi koji idu uz lokativ. Prema može da ide uz lokativ, a može i uz dativ. Naravno, i u može da ide recimo uz akuzativ, na takođe, ali lokativ, kada se dvoumiš da li je dativ ili lokativ, prepoznaćeš prema ovim predlozima. U, na, o, po, pri. Ovaj predlog prema, kada ide uz dativ, označava neku usmerenost, neko kretanje, a kada ide uz lokativ, označava neko mirovanje. Sada, šta sam još ovde napisala? Napisala sam korake za određivanje padeža. Kako najlakše da odrediš padež i da bude ispravno? Prvo je i ono što je najznačajnije da dobro postaviš padežno pitanje. To je ono ko, šta, od koga, od čega i tako dalje. Dalje, važno je da gledaš nastavak za oblik. Šta je nastavak za oblik? Kada imaš recimo imenicu Marko, od koga, od čega, od Marka, ovo A je nastavak za oblik. Kome, čemu, Marku, ovo U je nastavak za oblik. Znači to slovo koje se menja, pa to je nastavak za oblik zapravo. Dalje, šta radiš sledeće? Menjaš čitavu reč po padežima, znači po svim padežima. Zašto? Zbog toga što prosto možeš da pogrešiš, da proveriš da li si lepo uradio. Dalje šta radiš? Gledaš predloge. To je ovo od, o, na, u, po, pri, sve su to predlozi. Šta dalje gledaš? Funkciju, to je službu reči u rečenici, to je subjekat, predikat, objekat, priloške odredbe, to je funkcija. I na kraju gledaš značenja padeža, da li ima značenje mesta, vremena, da li ima značenje deono, prisvojno, ako je genitiv u pitanju i tako dalje. Nadam se da je ova lekcija bila super korisna, da ste naučili nešto novo o padežima, obnovili ono što ste već znali, a sada uradit ćete kviz koji stoji sa strane, obavezno se subscribe-uj i vidimo se u nekom sledećem videu. Pozdrav!